Я? За що я? У реду, пробачу. Ваш занімливо. Добила си пилече я. Слако их воли. Само пази на главу. Йой, боли ме. Престани. И шта да радим с овом гомилом разбиенных яя? Чак не могу ни да испржим их. Остай ти само да седиш пор них, као кокошка. Ема, сад ти. Притиснучу зелено. Ема, имала си више срече него твоя другарица. Уместо яя добит ćеш крилце из KFC. Али пази, веома су люти. Али сознат ćеш о томе касније. Шта је то? Фуј! Погледај добро, то је пилетина. А, јесте! Онда сам задовољна. Волим то. Изгледа да си баш гладна. Ја не бих тако журио да сам на твом месту. Зашто? Баш ми се свиђа. О, не? Лјути су? Зашто ме нисте упозорили? О, јел сам требао? Знате, заходитељ треба да иде. На његово место долази зак ватрогас. Ема, затвори уши и очи. Саде ћу те спасити. Пожури брже. То је то. Опет је зак херој. Због тебе сам и почела да горим. Не знам о чему причаш. Ćao. Monika, opet si prva. Šta da pritisnem? Neka bude žuto dugme. Ono je kao sunce iznad mene. Sigurno će mi donese sreću. U redu. Zanimljivo što boja dugmeta je ista kao i boja onog što si dobila. Veruj mi, svidjet će ti se. To je zlato. Ali nije obično. Kakve veze ima? Presrećna sam. Super, onda dobiješ tečno zlato. Tečno? Nisam ni znala da postoji tako. U redu, neka bude tečno. To još nije sve. Osim toga, dobit ćeš zlatne monete. Ima ih mnogo. Da sam bogata, veoma bogata. To, moram da ispričam svima. Svi moraju da znaju da je Monika bogata. O bože, samo što je dobila zlato, već svima priča o tome. Neka onda svi vide da imaš stvarno mnogo zlata. Jo, vrti mi se u glavi. Ema, dolazim kod tebe. Jeste nekad igrali kamen, papir, makaze sami sa sobom? Ja ću sad da probam. Pobedila je desna ruka. Hoću i ja zlato, tako ću da pritisnem žuto dugme. Nažalost, ne radi to tako. Dobit ćeš ovog divnog pauka umjesto zlata. Gdje je moj poklon? Pogledaj gore. Ne, to je pauk. Ne, ne, molim te, ne jedi me. Molim te, prestani. Sklonite ga. Jau, izgleda da je tamo počela bitka. What? Šta se dešava? Zašto sam se onesvestila? I šta se to čuje? Jau, izgleda da je Emi potrebna pomoć. Ali se mnogo bojim insekata. Hvala vam. Niko neće spasiti jadnu Emu. Od čega da te spašavamo? Pauk je već sam izašao. Oh.
Monika i ponovo si prva. Biraj dugme. Ovdje ima specijalno rođendansko dugme. Njega ću da pritisnem. Pitam se koji ću poklon dobiti. Ipak mi je rođendan danas. Koji rođendan bez konfeti? Nijedan praznik ne može proći bez njih. Zatvori uši. Tako glasno! To još nije sve. Dobit ćeš još nešto. Napravio sam veliku tortu za tebe. Hvata je brže. Baš je lepa. Hvala ti puno. Sad zamisli želju i ugasi svećice. Želim da uradim to gore. Želim da torta koju ću sad pojesti bude najukusnije na svetu. Nadam se da će mi se želje ispuniti. Super, možda bi mogla i meni malo da daš? Nisam je ni probao. Čekaj, hoću prvo ja da se najedam. Aha, poješćeš je celu. Znam te ja. Šta se dešava? Zašto nikog nema tako dugo? Jao, Moniki je rođendan danas. Čestitam. Voditelju, možete da dođete kod mene već? Da, da, trebalo bi. Pošto rođendansko dugme daje poklone, i ja ću ga pritisnuti. E, pa ja nisam stigao da napravim drugu tortu, ali imam sa sobom sve sastojke. Dakle, ako želiš, možeš sama da je napraviš. Prvo ide brašno. Šta se dešava? Prestani! Sva sam bela, ne vidim ništa. Razumem te, ali moraš da trpiš. Čekate još mnogo toga. Naprimjer, sad je red na mleko. Prestani, šta će mi mleko? Ne mogu ni da ga popijem. Sva sam mokra i u brašnu. Ne deri se, došlo je vreme za najlepši sastojak. Čokoladni sirup. Jesi spremna? Idemo. Šta to radiš? Ne želim takvu tortu. Sirup je naravno mnogo ukusan, ali sad sam svaletljiva. Uj, ne vidim ništa. O, što da se radi? Ostalo je još malo, sad čekaj. Ukras za tortu. Sad si sama kao prava torta. O ne, opet nešto sipaš na mene. Pa dobro, to je barem ukusno. I na kraju šlag. Jesi spremna? Hajde, neće me više ništa iznenaditi. Obožavam šlag. Tako da sipaj koliko god hoćeš. I još svećica. What? Sada stvarno ličiš na tortu. A svakoj torti treba svećica. What? Srećan rođendan! To me je već smorilo. Šta još? Kikiriki, čokolada, bombone? Ne, torta je gotova. Sada možemo da se zabavljamo. Dosta mi je bilo zabave. Šta se dešava tamo? Ha, da, Emma stvarno izgledaš kao velika torta. Ja sam je spremio. Mislim da moram pritisnuti neko od ovih dugmadi. Koje da izaberem? Nemam pojma. U redu, biram crvenu. Nadam se da neće baciti na mene ništa teško. Ne brini, Kventine, neće biti ništa strašno. Dobiješ toalet papir? Mekan je i nije uopšte težak. Sad čekaj malo, moram da izvadim sve rolne. Evo, gotovo je. Možemo početi. Nadam se da će ti se svideti.
Mnogo sam se trudila i birala sam svaku rolnu specijalno za tebe. Idemo. Šta je to? Jao, koliko toalet papira? Šta će mi? U svakom slučaju, to nije najgori izbor od svih mogućih. Izmislio sam nešto. Pretvorit će se da sam mumija. Mislim da će biti jako zabavno. Mislim da je Quentin zadovoljan. Mogu da idem kod Lily. Ja sam mrtva mumija. Nepoznat objekat u sistemu. Moram ga eliminisati. Uključujem laserske oči. Šta to radite? To sam ja, Quentin, ne? Jedva sam stigao da se sakrijem. Zapaljeni papir. Samo ne ovo. Biće požar. Dobro je. Nepoznat objekat je eliminisan. Mogu da idem kod drugog igrača. Baterija je prazna. Baterija je prazna. Jao, sad ću te napuniti. Sad ću, čekaj. Moramo malo da sačekamo. Pa, hajde da počnemo. Povezujem žice. Dobro. Uspelo je. Puni se. Mislim da mogu izabrati dugme. Sviđa mi se žuta. Ali mnogo se plašim da je pritiskam. Hajde, Lili, budi hrabra. Gotovo. A čudno, ništa se ne dešava. Baterija je skoro napunjena, ostalo je još malo. Odlično, uspelo je. Moram da idem kod drugog igrača. Lili, dolazim. Čekate nešto zanimljivo. Hej, jeste li zaboravili na mene? Dosadilo mi je već da pritiskam ovo glupo dugme. Koliko više? Ništa se ne dešava. Odgovorite mi već. Jao, ona ima jako želju da igra. Ponosna sam na tebe, Lili. Dobit ćeš odmah nekoliko porcije morske vode sa algama. Šta je to? Zašto je tako mokro? Nisam htjela da se tuširam. Čekajte toliko porcije koliko puta si pritisnula dugme. Jao, udavit ću se. Ovdje je previše vode. Pustite me odavde. Konačno mogu da udahnem. Kako dobro. Verovatno nisam trebala toliko puta da pritiskam dugme. Uzmi ovo. Treba će ti. Jao, kao da sam na morskom dnu. To nije tako loše. Morat ću da čekam dok voda ode. Nisam sama ovdje. Ribice mi prave društvo. Može li biti nešto bolje? Vreme je da započnemo drugu rundu. Više neću ponavljati svoje greške. Pritisnut ću dugme samo jednom. O ne, slučajno sam. Lili je već napravila izbor. Sigurna sam da će joj se svidjeti ova pizza. Pizza? Super, nisam pogrešila. Konačno sam imala sreće. Lago meni, oduševljena sam. Predlažem da dodamo malo sira. Šta misliš? Sa njim će pizza biti ukusnija. Lili, hvataj. Sve ovo je za tebe. Posluži se. Nemoj da se stidiš. Sir? Ne mogu da verujem. Presrećna sam. Sipajte još, ne zaustavljajte se. Cool. Sa sirom pizza izgleda još bolje. Nikad nisam vidjela ništa lepše. Tako sam gladna. Dodat ću još sira. Pokupit ću sve što je na podu. Divno. Šta je to? To uopšte ne liči na sir. O ne, miš. To je živi miš. Odlazi odavde odmah. Čudno, ko se to dere? Jao, slepi miš, neverovatno. Ne brini, Lili, hvatam je. Hajde, dušo, dođi kod mene. Neću nikom dozvoliti da te povredi. Padobran ti više neće trebati. Tako si sladak. Hajde, idi kod Lili. Požuri, sigurna sam da te je već poželela. A ja idem kod Quentina. Jo, već je stigao red na mene, a ja još uvijek nisam napravio izbor. Neka bude zeleno dugme. Nadam se da će dobiti nešto dobro. Čestitam, napravio si pravi izbor. Zelena boja te nije izneverila. Dobiješ celu kantu žvaka. Rado bih pojela sve sama, ali nažalost ne mogu. Takva su pravila. To je nešto roze. Jao, žvake. Džabe sam se nervirao. Imao sam sreće. Super. Koliko žvaka. Mogu da se kupam u njima. Ali bolje da ih ipak pojedem. A šta ako naduvam balon? Jao, izgleda super. Odleteo je. Treba mi još više balona.
Napravit ću žurku sa balonama. Sigurno će biti jako zabavno. Jau, koliko balona. Nisam to očekivala od sebe. Balon? Izgleda da je Quentin odlučio da naduva balone od svake žvake. Hej, pridruži se moje zabavi sa balonama. Da li mi se čini ili pokušava da pobegne? Ne, ne može tako. Uključujem svoje laserske oči. Jau, šta mi je sa balonama? Uništeni su, baš ću. Drago mi je što si se vratio, Quentine. Lili i ja smo te poželeli. Na vreme sam se zaglavio. Fuh, imao sam sreće. Nije lepo visiti ovako. Daj da ti pomognem. Drago mi je što si se vratio. Ponovo smo svi na okupu. Moja glava. Jako mi se vrti u glavi. Evo nove runde. Nadam se da ste dobro naučili pravila igre. O da, i već sam napravio izbor. Bravo, baš si brz. Sviđa mi se kako ste počeli da igrate. Quentine, imam dobre vesti. Za svoju odlučnost dobijaš krofne. Prijetno. Jesu to krofne? Ne mogu da verujem. Koliko ih ima? Jao. Nemam dovoljno ruku da uzmem sve odjednom. Kako ukusno. Ove krofne mi daju nerealnu energiju. Želim da se krećem, skačem, pevam, pun sam snage i energije. O ne, zagrcnuo sam se. Pomozite mi, ne mogu da dišem. Moram odmah izvaditi pače krofne iz grla. Otpušivač mi treba pomoći. Quentine, zar te nisu učili da bacati hranu nije lepo? Nisi trebala da mi vraćaš to. Fuj. U redu, poješću to. Šta ima veze? Evo mene, Lili. Na tebe je red. Ovaj put neka sudbina odluči umjesto mene. Jao, to nije tako lako. Konačno, da vidimo šta je tamo. Nisi tako odlučna kao što je Quentin, ali nema veze. Nažalost, ovog puta nisi imala sreće. Ne znam kako ti, ali ja sigurno ne bih voljela da me polivaju lepkom. Ali nemaš izbora. Šta je to? Šta to sipate na mene? Je li to stvarno lepak? Samo ne ovo. Uj, kako gadno. Biće sva lepljiva. Strašno. Drži se, ostalo je još malo. O ne, ruke su mi se zalepile za telo. U pomoć, ne mogu da mrdnem. Jao, slučajno sam pritisla još jedno dugme. Ne, molim vas, ne treba mi više ništa. Jao, Lili žudi za igrom. Neočekivano, ali veoma pohvalno. U redu, Lili. Čekaju te crvene šljokice. Nadam se da će ti se svideti. Ali ne u ovoj situaciji. Zalepit će se za mene. Stani, molim te. Ništa mi ne treba. Eto, sad izgledam kao jelka. Mislim da ti baš lepo stoji. Izgledaš sjajno. Super, izgledaš kao disko kugla. Hajde da napravimo žurku. Diskoteka, odlično. Sad ću uključiti zvučnike na najjaču. Neka zabava počne. Jao, kako cool, super. Hajde svi da plešemo. Samo ponavljajte za mnom. Tako je. Bravo. Hajde još. Budite aktivni, nastavite. Desno, levo, super. Izazov će se uskoro završiti, a ja se još uvek plašim da biram dugme. Šta da pritisnem? Ne znam. Neka bude plavo dugme. Šta sam dobila? Recite mi. Lili, tako si neodlučna. Nažalost, nemam dobre vesti za tebe. Nisi imala sreće. Jao, kakav smrad. Gušim se. Čak mi i oči suze. Moram da uradim nešto hitno. Probat ću da začepim ovu rupu. Nadam se da će to pomoći. Da, tako je mnogo bolje. Smrdljiva riba, posebno za Lili. Čudno, odakle je ovdje ovaj čep? Zbog njega ne možemo da nastavimo naš challenge. Morat ću da je sklonim. Moja glava! Kako boli! Vrti mi se u glavi! E, sad možemo nastaviti. Lili, uzmi svoju ribu. Vidi koliko je ima. Šta se dešava? Zašto to bacate ovdje?
Ne želim jesti ribu. Ne treba mi. Fuj, zbog nje ne mogu da dišem. To je odvratno. Prijatno. O, još jedna riba. Idi kod Lili. Fuj, nikad se neću oprati od toga. Ne smem da omašim. Tako je. Odlično. O ne, samo ne ovo. Riba mi je pala za vrat. Kako da je dohvatim? Ne mogu. Prokletstvo. Neću ti smetati, Lili. Ventin je se sigurno smorio. Idem kod njega. Dakle, moram ponovo da biram. Zašto je to uvek tako teško? Jau, kakvo zanimljivo dugme. Iza njega se sigurno krije nešto zanimljivo. Upravo si, Kventine, ali pre nego što dobiješ ono što si izabrao, bolje da staviš kacigu. Kacigu? To je vrlo čudno. U redu, kako god vi kažete, to me malo plaši. Ali sad sam potpuno zaštićen. Dakle, možemo početi. Ovi šećerni kolači idu u tvoju kutiju. Ukusni su, ali i malo čvrsti. Šta je to? Kao da mi cigle padaju na glavu. Dobro je što sam stavio kacigu. Opa, kolači. Imam jedan čitav. I još jedan ekser. Ne razumem šta sve ovo znači. To znači da ćeš morati da isečeš ove kolače za 30 sekundi. Vreme je već krenulo. Srećno. Zašto sam uopšte pritisnuo ovo dugme? Sigurno ću izgubiti. Moram da dam sve od sebe. Ovaj glupi ekser ne radi. Morat ću da grickam. Izgleda da je tako stvarno brže. Hajde, Kventine. O ne, slomio sam kolač. Šta će biti sa mnom? Ne brini. Videla sam da si se trudio. Ali ti to neće pomoći. Jao, kakav užas. Sav sam mokar. Zašto to sipate na mene? Šta je to? Izgleda kao smeće. Zbog toga ću smrdeti do kraja života. Ti si kriv. Nisi trebao da gubiš. To je sve. Programu. Plašim se. Ne znam gdje da kliknem. Neka bude šta bude. Biram ovo dugme. Šta je to? Ovdje je nešto jako oštro. Bojim se. Jao, Monika je već pritisnula dugme. Wow. U pomoć, zarobljena sam. Pustite me odavde. Kako boli. Izgleda da joj se uopšte nije svidjelo. Mislim da moram biti jako oprezna dok biram dugme. Ne smem da pogrešim. Nadam se da ću imati sreće. Šta je to? Liči na roze krzno. Sve jasno, ništa zanimljivo. Jao, sve je tako lepo i mekano. Izgleda baš slatko. Kako mi prija da pipam ovi zidovi. Kako slatko, fuj. Uopšte nije zanimljivo gledati to. Padam u pomoć. Joj, kako boli. Šta se to čuje? Ne razumem. Šta se dešava tamo? Hej, Lili, hvala što si me uhvatila. Baš ti je lepo ovde. Monika, kako si došla ovde? Ništa nije jasno, ali baš je zanimljivo. Eto, sve je ponovo na svojim mestima, tako je bolje. Ko će početi ovaj put? Još nisam odlučila šta da izaberem. U redu, neka bude ovo dugme. Monika, opet si prva? Bravo. Šta sam dobila, recite mi? Nemoj da žuriš polako. Sad ću sve da dočaram. Da vidim šta imam ovde. Crna banana, neverovatno. Joj, moja glava. Šta je to? Crna banana? Nikad nisam vidjela tako nešto. Jao, koliko ih ima? Mogli ste da bacate malo lakše. Nadam se da ove banane nisu ništa gore od običnih. Sad ću da ih probam. Izgleda vrlo dobro. Kako ukusno, super. Ovaj put sam napravila pravi izbor. Šta je to? Kora? Kako nekulturno, Monika. Žao mi je, ali nemam gdje da je bacim. Pazi, za malo me nisi pogodila u lice. Uzmi svoje kore odmah. Prestani da bacaš smeće. Ja neću to sve čistiti. Nisam mislila da si tako aljkava. Bolje da idem kod Lili. Hvala na poverenju, ali još nisam odlučila. U redu, pritisnut ću bilo koje dugme. Pa, to je bila prava odluka. I mala si sreće, Lili. Čestitam. Dobijaš veliku teglu roze Nutele.
I ja bih je rado probao. Siguran sam da je ukusna. O da, super, mnogo je dobra. A sad je vreme da predam je pravom vlasniku. Pripremi se za ukusnu večeru, Lili. Bićeš oduševljena. Šta je to? Zašto je tako lepljivo? Miris je baš prijetan i ukus mi se sviđa. Da li je to Nutella? Jeste, blago meni. Prijetno. Kako se osjećaš? Jel ti se sviđa? O da, oduševljena sam. Hvala puno. Jao, koliko Nutella ima na podu. Spremna sam da pojedem sve to. Fuj, ali pod je prljav. Devojke, stvarno vam nedostaju dobri maniri. Monika, za malo nisam pao zbog tebe. Svuda su kore od tvojih banana. Idemo dalje. Ko će ovog puta biti najhrabrija? Ja mogu da budem prva, iako se jako plašim. Lidi, vreme da doneseš odluku. Hajde, vreme ide. Pritisnula sam. Šta je tamo? Sad ćeš saznati. Daj mi nekoliko sekundi da sve pripremim. Izabrala si... ukusan sok. Čestitam. I ja bih ga rado popio, ali nažalost moram dati sve tebi. Super, sviđa mi se. Ukus je baš prijetan. Ali mislim da je već dovoljno. Ne mogu te zaustaviti. Prestani, ovdje je već previše mokro. Situacija je izmakla kontroli. Sva sam mokra, zaustavi to. To je to, završilo se. Dobro, mislila sam da ću se udaviti ovdje. Moram da dođem sebi. U redu, neću ti smetati. Joj, moja glava. Zašto su sa Lili uvek neke probleme? Međutim, to nije moja stvar, čeka me Monika. Skoro sam izabrala dugme, dajte mi još malo vremena da razmislim. Da, evo ga. Kliknula sam, čekam. Bravo, Monika. Ovaj put si brzo odlučila. Vidjet ćemo šta ćeš dobiti. Jao, kakav veliki hamburger. Čestitam. I mala si sreće. Iskreno, jedva se suzdržavam da ne pojedem ga. Ali hamburger ipak ima jedan minus. Hladan je. Znam. Zagreću ga uz pomoć vatre. Tako je, to uopšte nije teško. Samo treba malo sačekati. Mislim da mi dobro ide. Već osjećam miris pečene lepinje. Ostalo još malo. O ne, hamburger je izgoreo, joj. Pravit ću se da je takav i bio. Nećete me izdati, zar ne? Posluži se, Monika, ovo je za tebe. Najsvežiji pepeo. Fuj, šta je to? Ne mogu da dišem. Prestani, molim te. Kako god ti kažeš, i onako nema više. Fuj, kako odvratno, sva sam prljava. Hitno moram da se istuširam da bih sprala sve ovo. Ja nisam ništa kriv. Kako su moje ptičice u kavezima? Zapravo ne baš. Opet ne mogu da odlučim. Ali ipak si uspela, Lili. Svaka ti čast. Ovdje sam. Pripremi se da dobiješ ono što zaslužuješ. Ne boj se, svidjet će ti se. To je mnogo lepo. Juj, kako teško. Bolu me leđa. Moram da odem na masažu danas. Pogledaj koliko rezanca si dobila. Jau, evo ga, počelo je. Šta će sada biti? To su rezanci, super. Džabe sam se plašila. Odličan ukus. Konačno ću moći lepo da ručam. Dobro je što sam dobila toliko. Veoma sam gladna. Ovaj izazov mi je umorio, moram da jedem. Drago mi je što si zadovoljna. Joj, potpuno sam zaboravio da ti dam štapiće. U stvari, vidim da ti ne trebaju. Bože, kakav stomak. Strašno. Kako ukusno, oduševljena sam. Sad se treba malo odmoriti. Opa, ovdje ima još rezanca. Super. Rado ću pojesti još. Ovo je nemoguće gledati, užas. Bolje da idem kod Monike. Ne žuri, još uvek razmišljam. Napraviti izbor je veoma teško. Neka bude ovo dugme. Spremna sam na sve. Lepo je to čuti. To je veoma hrabro tebe. Pa onda ćeš dobiti moje oko. Jel strašno? Mislim da sam pravi zli genije. Da li ste poverovali da je stvarno to moje oko? Ma šalim se, ovo je žele oko.
Izgleda da je unutra neko punjenje. Moram da proverim. Jao, točno. Unutra je džem. Izgleda baš lepo. Moram da ga probam. Super, Moniki će se svideti. Onda ću početi od punjenja. Bitno je da ne ispustim oko. Izgleda da se nešto lije. Pitam se šta je to? Miriše lepo. Izgleda kao slatki džem. Super, ne zaustavljaj se. Želim još. To je jako lepo. Drago mi što sam napravila pravi izbor. Čestita, Monika. Ups, ipak sam ispustio oko. Izvini, kako si? Ne vidim ništa. Skinite to sa mene. Šta je to uopšte? Mislim da bi trebalo da pogledam bliže. To je nešto mekano. Sad da probam. A, to je žele. Super, moram ga umočiti u džem. To je odlična kombinacija. Blago meni i malo sam sreće. Fuh, izgleda da nije povređena. To je dobro, inače bih krivio sebe. Ali kako je se umazala? To izgleda odvratno. Ne želim to da gledam. Žele oko je tako veliko. To će mi dugo trajati. Super. Vidim da niko neće. Onda ću ja da odlučim ko pritiska prvi. Lili ili Emma? Spremna sam. Šta će biti? Emma, svaka čast. Dolazim kod tebe. Uskoro ćeš dobiti ono što si izabrala. To je velika i ukusna žvaka. Siguran sam da će ti se svideti. Hvataj. Ne razumem šta je to. Jao, da li je to žvaka? Super. Ne zaustavljaj se. Kako mnogo. Od uvek sam sanjala da dobijem toliko žvaka. Vreme je da je probam. Baš je slatka. Oduševljena sam. Izabrala sam dobro dugme. Baš tako. Vreme je za balone. Baš sam dobra u tome. Jao, balon je pritisnuo neko dugme i sad sam zatvorena. To nije loše. Čak mi se i sviđa. Da li Emma pritisnula još jedno dugme? Neočekivano. Ali dobro, to je njen izbor. Emma, dobijaš školu. Svideće ti se. Šta je to? Odakle dolazi ova voda? I zašto je brown boje? To nije voda, to je kola. Rekao sam ti. Kako se osjećaš? Emma ne reaguje. U redu, iskoristit ću tajni sastojak. Mentos. Sad će biti prava eksplozija. Neke bombone? Šta ću mi? Da li je to stvarno Mentos? Jao! Počelo je. Dobro je što sam poneo kišobran. Emma, kako si? Hej, sedim unutra ogromnog balona. Eto zašto ne reaguje. Nema veze, sad ću to popraviti. Nemoj, molim te. Kasno je. Tako je bolje. Lili, završili smo sa Emom. Idem kod tebe. Šta si izabrala? Iskreno, nisam još odlučila. Pritisnut ću bilo šta. Izabrala sam žuto dugme. Šta ću dobiti? Požuri, čekam. Žao mi je, ali to ti se sigurno neće svideti. To je veliki tanjir smrdljivog sira. Kakav odvratan miris. Izgleda da je se nešto pokvarilo. Moram se brzo otarasiti toga. Uzmi to, Lili. Plavi sir? Ne mogu da verujem. Odmah mi dajte gas masku, inače ću se ugušiti. Bože, to je nepodnošljivo. Sklonite ga. Lili, to je protiv pravila. Ne možeš odustati od izbora. Ne zanima me. O ne, tvoj sir leti pravo kod Eme. To je verovatno neka greška. Nisam ništa pritiskala. Sklonite ovaj sir od mene. Žao mi je, Ema, Lili je za sve kriva. Ne smeš da izlaziš iz kutije. Sedi na svoje mesto i ne izlazi više. Svež vazduh. Šta to radite? Nemojte da me udarate. Ja uopšte ne razumem šta se ovdje dešava. Jesam vam rekao da ne smete izlaziti iz kutija. Ali nemam čim da dišem. Opet ona. Eto ti. Kakve bezobrazne devojke. Misliš da nas je tako lako plašiti? E pa nije. Daj mi svoj glupi čekić. Baš si ti klovn. Nadam se da će nam ovaj put biti lakše da pronađemo zajednički jezik. Dakle, ponovo moram izabrati dugme. Ali ne znam koje da pritisnem. U redu, neka bude ponovo žuto. Svaka čast, Lili. Trčim kod tebe. Bravo.
Čestitam na još jednom izboru. Čekaju te lepe i sočne jagode. Juj, nešto je palo na mene. Pa to je jagoda. Super, obožavam ih. Mislim da će jedne bobice biti malo i imam još. Hvataj, to je sve tvoje. Jao, grad od jagoda. Super. Napokon sam imala sreće. Danas je divan dan. Mislim da nešto nedostaje. Znam, treba mi šlag. Odlično se slaže sa jagodama. Šta je to? Šlag? Sad ću da probam da umočim jagode u to. Dosta, dosta. Kako god ti kažeš, Lili, ovdje i nema više. U redu, idem kod Eme. Eto, sad mi je svaku tiju u šlagu. Lili, izgledaš sjajno. Stop, stop, nije vreme za ljubav. Juj, ne sviđam joj se. Moje srce je slomljeno. Odlazim. Kako si, Ema? Nikako ne mogu da izaberem dugme. U redu, neka bude plavo. Čokoladni sos, svaka čast. I ja bih ga rado popio da izlečim svoje rane na srcu. Šta je to? Uopšte mi se ne sviđa. Jao, pa to je čokolada. Zaboravite šta sam rekla. To mi se mnogo sviđa. Super, oduševljena sam. To je to, nema više. Izgleda baš lepo. Ema, probaću i ja malo. Šta još? To je moja čokolada. Neću nikom da dam. To je porcija samo za jednu osobu. Ema je također odlučila da mi slomi srce. Dosadilo mi je to. Vreme je za osvetu. Pošto si tako ledena prema meni, dobit ćeš malo leda. Kako hladno. Šta se dešava? Juj, smrzla sam se. Jedva se pomeram. Ukočila sam se. Ti si kriva za to. Jau, koliko si se smrzla. Ali tako ti i treba. Muka mi je od čekanja. Neka neko pritisne dugme. Saću, treba mi još nekoliko sekundi. Lili, super, bravo. Uskoro ćeš dobiti ono što si zaslužila. Stižem. Nadam se da si spremna. Ne brini, Lili, očekujete nešto ukusno. Dobiješ puno žele bombona. Zar to nije cool? Jao, tako lepo mirišu. Probaću malo. A sve ostalo ide tebi. Hvataj. To je nešto sitno i šareno. Žele bombone? Super! Obožavam ih. Jel to sve? Zašto sam dobila tako malo? Želim još? Lili je još jednom pritisnula dugme? Dobro, kako god ti želiš. U redu, dobit ćeš još bombona. U stvari, čekaj, imam ideju. A šta ako rastopim žele? Ukus će ostati isti, ali oblik će se promeniti. Da vidimo da li će se to dopasti, Lili. Uzimam fen i uključujem ga na najjaču. Mislim da je to odlična ideja. Jedva čekam da vidim Lilinu reakciju. Skoro je sve gotovo. Šta je to? To uopšte ne liči na bombone. Sama si tražila još. Eto ti. Tražila sam bombone, to nije žele. Iako možda grešim. Tačno, to je žele. Kako ukusno. Šteta što nisam probala ranije. Sigurna sam da bi mi to odavno bila omiljena poslastica. Lili je sigurno besna. O ne, da li joj se stvarno sviđa? Eto, moj podmukli plan je propao. Odlazim. Ema, nadam se da me ti nećeš razočarati. Ja opet ne znam šta da izaberem. Opa, ovdje je nacrtana kost. Šta to znači? Pa, sad ćemo saznati. Veoma hrabra odluka. Kost znači. Sad ćeš saznati šta to znači. Hej, druže, dođi kod mene. Dobar momak. Daj mi kost. Svaka čast, sve znaš. Šta ćemo da radimo ti i ja? Hoćeš da se igramo? Znam da hoćeš. Hvataj. Hej, nisam očekivala da ću vidjeti psa ovdje. Dušo, sviđaš mi se. Ostani sa mnom. Ja ću te maziti i češkati. Ovako, jesi ti primetio ovo dugme? Izgleda da ti se sviđa. Joj, kliknuo si. Možda nije trebalo to da radiš.
Ema je opet pritisnula isto dugme. U redu, to je njena odluka. Pošto je moj prijatelj unutra, morat ću da sipam njegovu hranu u kutiju. Kako neprijatno miriše, fuj. Šta je to? Hrana za našeg malog prijatelja. Dušo, leži na pod, sakriću te. Ne boj se, sve će biti u redu. Pa da će se to već završiti. Prestani. Eto, sve je u redu. Mislim da je ovo hrana za tebe. Posluži se. Jedi, dušo. Prijatno. Jedi, moraš da porasteš. Eto, nema više. Jedi, jedi, nemoj da se stidiš. Fuj, kako joj nije gadno. Šta da pritisnem? Nadam se da me moja omiljena crvena boja neće izneveriti. Odličan izbor. Baš ovo dugme će ti dati nudle. Ali neobične. Čekaju te nudle sa ukusom ljute paprike. Hvataj, Suzy. Ej, pazi! Nisam mislila da ću tako dobiti svoju nagradu. Sad sam sva u tim korejskim nudloma. Ali nema veze. Bitno je da su ukusne. Da bih pojela nudle, trebaju mi štapići. Bez njih nudle nisu nudle. O, da, to je baš cool. Sediš i jedeš ukusne nudle. Koje su? Vrlo, vrlo, vrlo ljute. Gorim, u pomoć, u pomoć. Jau, izgleda da imamo požar. A, svi ćemo izgoreti. E, pa ne. Sad ću brzo ugasiti taj plamen. Dobro što sam doneo vatrogasni aparat. Dosta. Ugasio si me već. Sad me samo polivaš penom. Koliko više? Prestani. Bitno je da sam te ugasio. Previše pene? Šta ja da izaberem? Karate će mi pomoći da donesem odluku. Kija! Odličan izbor. Wendy je dobila pucketave bombone. Ja ih obožavam. Nadam se da ide isto. Izvoli, ovo je za tebe. Jao! Nešto svetlo. I ukusno. Kakva dobra stvar. Još je cvrči. Stvarno mi se sviđa. Nikad nisam probala tako nešto. Dobro što sam dobila puno bombona. Ovdje ruka sigurno neće biti dovoljno. Potrebna mi je kutlača. Što više bombona, to je bolje. Ukusno. I tako zabavno puca. Nemalo. Već previše. O, kakva lepota. Pravi vatromet. Kao za novu godinu. Kakve veze imaš šta je za brati? I onako nemam pojma šta se nalazi iza tih dugmadi. Odličan izbor. Ovog puta si dobila rolne toaletnog papira. Oho, mislila sam da će biti samo hrana. Ne, ne. Čekate gomila toaletnog papira. Velika gomila. Dosta. Koliko treba da pojedem da bi mi posle zatrebalo toliko papira? Tako je. Hvala na ideji. Mislim da će Nutella odlično dopuniti toaletni papir. Ako namažem Nutellu na papir, Suzy će sigurno biti šokirana. To je mnogo smešan prank. Jel se završio papir? Pa, Suzy, hvataj slatkiš. Što? Slatkiš? Pa to je kakica! Šta će mi? Odlazi! Izgleda da i Wendy čeka čokoladni poklon. Fuj, šta je to? Pogodi! Shvatila sam, miriše baš lepo. A ukus je još bolji. Oduševljena sam. Jao, nešto sam se zanela. Vreme da pritisnem dugme. I mala si sreće. Ovo dugme ti pruži novac. Čestitam, to je mnogo dobra nagrada.
Ого, slažem se, blago meni. Sad sam bogata. Jau, šta sam uradila? Pritisnula si dugme. I baš ti se posrećilo što baš ovo dugme će ti dati vodu. Izvoli. O, ali nisam htjela da se kupam. Jau. Šta? Odakle je tu riba? Nisam to naručivala. Jao, moje pare, sve su mokre. Eto, bile su pare, a sad hop, i nema ih. Ej, šta tu radiš? Zar ne vidiš? Sušim svoje pare. A ti si pametnije nego što sam mislio. Šta da kliknem ovaj put? Izabraću zeleno dugme. Da, ovog puta ti se mnogo posrećilo, jer se upravo ispod tog dugmeta nalazi marshmallow. Veoma su ukusne i mekane. Čak i previše mekane. U redu, hvataj. Šta ću dobiti? Šta je to? Je li to sneg? Da, od mojih omiljenih marshmallowa. Kako lepo, kao da je ponovo zima. Jel ti se sviđa? Naravno da mi se sviđa. To nije samo lepo, već i jako ukusno. Obožavam marshmallowe. Blago meni. Baš su ukusne. Znači zadovoljna si. Dobro, uživa dok možeš. Jer ću sada doneti fen za kosu. Biće zabavno. Prelepo. Ali ovdje postaje baš vruće. Čudno, sad nije leto. Mora biti naprotiv hladno. Hej, klovn, šta radiš tamo? What? To je dodatni poklon za tebe. Malo toplote. Zašto? Topiš moje slatkiše? Prestani. Please, stop. No, please. Što da prestanem? E pa ne, neću prestati. Molim te, dosta, prekini. Već izgledaju odvratno. Prestani, neću moći da ih pojedem. Ne deri se, prestao sam već. Što nisi zadovoljna? Sad ovaj marshmallow liči na sneg ne samo zbog boje, već i zbog toga što je lepljiv. Sva sam u njemu, vidi. Eto, pogledaj šta si uradio. To je baš smešno. Joj. Šta si uradila? Hoću da jedem. Koje dugme da pritisnem? Neka bude plavo. Opa, odličan izbor. Čekate nešto mnogo neobično. Ali pre nego što te poslužim, moram da zaštitim sebe. Čekate punovo prelepog sira. Kakav miris, nevjerovatno. Suzy, da li si spremna da dobiješ svoj novi poklon? Ako jesi, hvataj ga. Prijatno, nadam se da ćeš uživati. Što je to? Eto, još malo, izvoli. Što je to? Smrdljivi sir? Ozbiljno? Jao, sad ću povratiti. Odakle dolazi takav smrad? Ne mogu da dišem. Jel vam se sviđa takav poklon? Jel lepo miriše? Trudio sam se. Birao sam najgori sir. Izgleda da sam napravio pravi izbor. Pa, kako vam se sviđa miris? Vidim da vam je dosta. Dobro, sad ću vam dati gas maske. Izvolite. Dobro, vazduh. Svež vazduh. Konačno. Baš se nadam da će mi se posrećiti. Hoću da pojedem nešto ukusno. Ako si izabrala žuto dugme, onda te čeka žuti slatkiš. Čekaj samo pčele da oteram. A kad to uradim, dobit ćeš celu teglu svežeg slatkog meda. Stvarno svež.
Izgleda prelepo i baš je ukusan. Ali dosta priče. Vreme je da i ti probaš taj med. Izvoli, Suzy. Šta će dobiti? O, šta je to? Zašto je tako lepljivo? Mamma mia! Sva sam u tome. Fuj! Ali probaj, to je ukusno. Šta? Ukusno? Stvarno? Dobro, probat ću. Jeste! To je med. Ipak mi je drago što sam dobila toliko. Mogu jesti koliko god hoću. Mogu se kupati u medu. To je tako cool. Tamo gde je med, tu su pčele. Ali ja sam jaka, tako da ću brzo srediti ta leteća stvorenja. Opa, pritisnula si još nešto. Dakle, želiš više poklona. Dobro, na redu je perje. Hvataj. Eto vam, eto, eto. Jao, šta je to? Odakle dolazi to perje? Počinjem da ličim na snežnog čoveka. I to mi se uopšte ne sviđa. I to još nije kraj. Pored svega te čeka još i belo mleko. Odlično se slaže sa medom. Oh, prestani više da mi radiš to. To već nije smešno. Ali tek sam počeo. Pritisla si još tri dugmeta. Tako da te čeka još jedan poklon. Ništa me više ne može iznenaditi. Hajde, šta je tamo? Mislim da voliš kokice. I ja ih obožavam. Tako su ukusne. I mislim da kokice su ono što najmanje očekuješ sada. Šta? Kokice? Juhu, bar nešto prijetno. Mnogo volim kokice. Spremna sam da ih jedem non-stop. Jer je to najukusnije hrane na svetu. Šta da pritisnem? Čele uopšte ne želim. Dobro, neka bude zeleno dugme. Džabe si ga pritisla. Nemaš pojma šta te čeka. A čekaju te slatke mališane, koje obično zovu bubašvabe. Imam ih baš mnogo. Imaju čak i svoju zemljanu kuću. Eto, upoznajte se. Šta je to? Zemlja? Ali šta će mi? Ne znam niko ko bi voleo zemlju. Zašto moram da je jedem? Koliko zemlje, jao? Buba švabe, to je moj najveći strah. Daj mi bilo šta, samo ne njih, molim te. Preklinjem. Uze, oni su svuda. Hoće da me pojedu. Pomozite mi. U pomoć, ne mogu više. Gotovo, više neću to tolerisati. Šta? To nije po pravilima. Upropastila si tako dobru kutiju. Kako je uspela da istrči tako? Ja ne bih mogao ni da ponovim takvu pozu. Pa dobro, neka je. Pa, ko će biti prvi? Mary, to si ti. Čestitam. Sada ću sve pripremiti. Ne volim da čekam. Odmah ću pritisnuti dugme. Šta sam dobila? Ne razumem, zašto je Kate pritisla dugme? U redu, to je njen izbor. Ništa se ne dešava. Eto ga! To je kola! Sviđa mi se. Želim još. To je bio pravi izbor. Sreće je na mojoj strani. Ali zašto je kola tako malo? Hoću još! Kate, iznenađuješ me? Baš si bezobrazna. Moram nešto da smislim. Dajte mi još! Super! Uspelo je! Morao sam da uzmem veću flašu. Da. Ne želim više, hvala. Hej, prestani! Ovdje je već previše kole. Žao mi je, ali moram sve da sipam. Udavit ću se. Izvadite me odavde. Ups, preterao sam. Sad je kao riba u akvarijumu. Drži se, Kate, znam šta da radim. Napravit ću eksploziju i bit ćeš slobodna.
toliko pene? Šta se dešava? Eto, pokvasio sam nos. Kako si, Kate? Ne znam ni ja. Treba mi još vazduha i još... Drago mi je što si živa. Ostavit ću te na trenutak, moram da idem kod Mary. Već sam ovdje. Odlično. Vreme je da izaberem dugme. Biram žuto. Šta je tamo? Aha, dobro. Treba će mi pištolj za mehuriće sapuna. Spremi se, Mary. Počinjimo. Kako lepo! Wow, kao da sam u bajci. Drago mi što ti se sviđa. To još nije sve. Nastavi, Zak. Ovo je baš zabavno. Mogu da napravim pena party. Mislim da je nekako dosadna. Eto, nema više pene. Ako ti se toliko sviđa, mogu da sipam sve odjednom. Ovo je tvoje, Mary. Zašto sipaš toliko vode? Šta se dešava? Gde su moje mehurići? Ne vidim ništa. Pene mi je ušlo u oči. Izvini, morao sam to da uradim. Inače ne bi završili do sutra. Ovdje je tako klizavo. A bolje da se ne pomeram. Upravo si, bolje odmori. Jedva čekam da nastavim challenge. Spremna sam da pritisnem dugme. Biram plavo. Odlično, igra se nastavlja. Dolazim, Kate. Ne brini, ponovo si imala sreće. Spremio sam puno manšmelova za tebe. Rado bih ga pojeo, ali neću. Ovo je sve tvoje. To, imala sam sreće. Super, sviđa mi se ovaj challenge. Mnogo je ukusno. Kako si tamo? Au, izgleda da si mnogo gladna. Spremna sam da jedem mančmelu do kraja života. Dobro je što ga imam tako puno. Hvala za... Nema na čemu. Usput sa nabijenim obrazima mnogo ličiš na hrčka. Moram da idem. Čekam, Mary. Već sam izabrala dugme. Sad ću da ga pritisnem. Zeleno dugme, odlično. Dobila si ljuti načas. Sumnjam da će ti se dopasti. Mnogo su ljuti. Ne zavidim ti, Mary. Igraš se sa vatrom. Otvori usta široko. To su načos, cool. Znači, ponovo sam imala sreće. Zak, sipaj više, slobodno. Kako zabavno hrske ustima. Želim još. Zašto ništa ne osjeća? Šta se dešava? Zašto je ovdje tako vruće? Joj, gorim! Nisam trebao stajati tako blizu. Vatra, odlično! Mogu da ispržem manšmelu. Kako je lepo ispalo. Hvala, Mary. Bolje mi je. Moram da odmorim. Manšmelo je postao tako mekan i nežan. Oduševljena sam. Nije mi dobro. Zašto ja patim u ovom challenge-u? Šta to radiš, Kate? Konačno sam se sredio. Možemo nastaviti. Kate, jesi li izabrala dugme? Daj mi još minut. Nikako ne mogu da odlučim. Gotovo. Pritisnula sam. Ne brini, mala si sreće. Ups, izvinite, nisam mogao da odolim. Obožavam Nutellu. Gotovo, neću više. To je sve za Kate. Izvoli. Šta je to tako lepljivo? Ne razumem. Aha, to je čokolada. Ne zaustavljaj se, Zak. Izmislila sam nešto. Napravit ću slatki sandvič. Dobro je što imam dostave kod sebe. Tako su mekane. Super. Poliću hleb sa čokoladom. Kakav veliki sandvič. Vreme je da ga probam. Ovo je najbolje što sam ikad jela. Mnogo mi se sviđa. Šta je s tobom, Kate? Thank
Zaki! Puno sam srećna. Hvala, Zak. Drago mi, ali dalje ne razumem zašto tako izgledaš. Odvratno. Hej, prestani da pričaš sa Kate. Red je na mene. Vidim da si već odlučila koje dugme da pritisneš. U redu, sad ćemo da spremimo krofne. Prvo ide brašno. Stani, ne volim brašno. Kije mi se zbog njega. Sada mi trebaju jaja. Hvate, Mary. Jaja? What? Da li se šališ? Još i mleko, odlično. Ali tako piše u receptu, ne smemo ništa da propustimo. Da vidimo šta još treba. Aha, vreme je da promešamo. Gde mi je žica za mučenje? What? Oh my God. Šta se do đavola dešava? Neka žica mi je u kosi. Za malo da ne zaboravim, treba nam glazura. To je poslednji sastojak. Sipam. Kako mokro, fuj. Ne sviđa mi se ovo. Uradili smo sve što je potrebno. Ne mogu to više da trpim. Mary, gde ćeš? Zaboravili smo da stavimo šarene mrvice za ukras. Bože, kako lepo. Izgledaš divno. Hvala, ali i dalje sam besna. Zašto? Baš lepo je ispalo. Dobro je da je barem ukusno. Smorio sam se od čekanja. Kate je pritisnula dugme. Odlično, dolazim. Ovaj put će mi pomoći brojalica. Aha, rekla mi je da pritisnem ovo dugme. Konačno ćemo se zabaviti. Kako sam srećan. Ove divne buba švabe će se sada spustiti pod Kate. Nadam se da neće brzo shvatiti da nisu prave. Samo trenutak. Nešto sam zaboravio. Moram da stavim jednu pravu buba švabu da bi mi poverovala. Dođi, dušo. E, sada je sve gotovo. Možemo da počnemo. Pa šta je tamo? Koliko još da čekam? Fuj, liči na zemlju. Kako gadno. Ne sviđa mi se to. Da, to je zemlja. Ne mogu da verujem. U njoj su buba švabe. Puno njih. Izvadite me odavde. Mojim sin sekada. Ne smeš da izlaziš, to je protiv pravila. Vrati se odmah. Tako je, budi dobra. Ali ne želim da budem ovde. Da li mi se učinilo ili ove buba švabe su stvarno lažne? Tako je, uzalud sam se bojala. Mogu da se opustim? Mislio si da me uplašiš, Zak? E, pa nisi uspeo. Šta je ovo? Buba švaba mi je u kosi i pomera se. Živa je. Odlazi od mene. Eto ti, mali đavo. Ups, vrti mi se u glavi. Zdravo, druže. Drago mi je da si dobro. Dođi ovamo. Mnogo si mi pomogao. Hvala. Moram da napravim dobar izbor. Nemam pravo na grešku. Šta sam dobila? Vreme je da se ohladiš. Već sam doneo sneg. Sad čekaj još malo, Mary. Tako je hladno, morao sam da se toplo obučem. Ovo je sve za tebe. Ne razumem, šta je to? Jao, kako hladno. Jel to sneg? Izgleda lepo, ali već sam se smrzla. Imam ideju. Moram da se umotam u čebe. Tako je mnogo bolje. Jao, to nije dovoljno. Moram da stavim još i toplu kapu. Dobro je što sam je ponela. Odlično, sada mi je još toplije. E, sad mogu da se igram. Obožavam sneg. To je tako zabavno. Još snega, super. Ne zaustavljaj se za... Pošto tako voliš sneg, hajde da se gađamo sa njim. To je dobra ideja. Hajde, pazi se. Jao, pa ti si profesionalac. Mary, dosta. Prestani. Tek sam počela. Nije te lako pogoditi, ali tako je još zanimljivije. Sad ću te pogoditi. Ha, promašila si. Dobro jutro, šta?
se dešava odakle ovde sne. Bravo, Mary, svaka čast.